vas nešto. Straš. Šta će sad? Grozno. Šta si ti rekli? Ma, to je sramota. Da, a ovaj? Šta je govorio? Užas je. Sretanoviću, došlo je vreme da se ne diže slušalice. Boga mi. Dobar dan. More, kakav dobar dan, ništa nisam dobro čuo od ovog jutra. Sretanoviću, ja više nemam iluziju. Upravo su mi javili, gospodine predsjedniče, jednu vest. Mogu da mislim kako. Ponekad mi dođe da ne ustanem iz kreveta, veruj mi. 4 puta su me od jutra zvali i 4 puta ja ne dižem slušalice. Neću da dignem, neću da dignem, razumiješ? Ne pada mi na pamet. Svaki put se kao Hemingway pitam, kom li sad zvoni? I svaki put se setim da meni zvoni. Kaži, Sretanoviću. Obili su vam radnju. Sad su mi javili. Koju? Imam ih 4. Juvelirsku. Znao sam. Sad mi se javio poslovođa. Znači živ je? Ama živ, ali za dlaku. Cigla mu je proletela tik pored glave. Kakva cigla, bre? Ovaj provalnik uzeo neku ciglu sa gomile i pravac u izlog. U po bela dana? Pre jedno pola sata. E, moj Sretanović, nema više arsena lupena. Ne treba njima više okrilje noći nego cigla pa pravo izlog. Naravno, pošto su podmitili pandura sa 100 eura da ne bude tu. Momore, i njega je napao. Vidi Boga ti. Kad je ovaj pokušao da mu namakne lisice, on je njega nasrnuo fizički. Pa to mora da je neki ludak ili neki tatin sin. To je neki Dimitrije Pantić. Ne znam čiji je sin, ali pouzdano znam da je član stranke Zdravog razuma i da je desna ruka Srećka Šojića. Evo, evo. To je ovaj. Na njegovom novom plakatu. Evo ovaj ovaj. Konačno! Sretanović, jedna dobra vez! Odlična vez, Sretanović!